Ćao svima, ja sam Marija, dobrodošli u moj novi video, sa mnom je danas Ana. I mi imamo jedno iznenađenje za vas, nije mi bilo dugo, tako da došla sam. Da vam se iskupim, mi smo vam spremile jedan giveaway povodom nove godine i sad ćemo da vam pokažemo šta to možete da dobijete. Ostanite do kraja videa zato što ćemo na kraju videa da pričamo pravila i to je suštini to. Možemo da počnemo. Tako je. Mi smo vam spremile dva poklona, oba su ista, tako da Ana će pokazivati jedan, ja ću drugi, u isto vreme, kapirate? Tako da dvoje će da dobije poklon ovaj put. Prvo što možete da dobijete jesu ovi novogodišnji selotepnići koji su bukvalno preslatki, evo sad ću vam približim, isti su. Znači jedan je za jedan poklon, drugi je za drugi. Izgledaju tako. Sljedeća stvar koju možete da dobijete jesu ovi preslatki necessary i piše Confetti in my hair, don't care. Tako da, da, oba su iste zato što opet iste su stvari za ovo poklona. Idemo dalje. Sljedeća stvar koju možete da osvojite jesu ove preslatke štipaljkice koje imaju kao na sebi ovaj candy cane, to je lizalica, da? Da. Ja kad ne znam srpski. Da, uglavnom sve smo kupovali u tom nekom novogodišnjem fazonu. Da, pa ovo je novogodišnji paketić, tako da eto. Izvoli, ja nas kao sam. Idemo dalje, čekaj što ovdje još ima. Sljedeća stvar koju možete da dobijete jesu ove preslatke olovkice sa Sneškom. I Marija i ja imamo neke tako olovkice isto sa Sneškom koje nosimo na fakultet u školu, pa kad smo ovo videle, bile smo u fazonu, to ćemo odmah da uzmemo. Morate da im dati imena kad ih dobijete, čisto da znate. Da. Moji drugari sa fakulteta su moje olovkice dali ime. Svetozar. Sljedeće što možete da osvojite jesu ovi ukrasi za jelku. Sad ću da mi ih približim. Znači, imaju irvasa i zlatne detalje i bukvalno su prelepi. Sljedeća stvar koju možete da osvojite jesu ovi preslatki ukrasi koji su bukvalno prepuni štokica. Znači, ne znam koliko vi možete da vidite to na kameru. Bukvalno toliko su prelepi da ćemo mi otići i kupiti jedne za našu jelku. Da, juče kad smo baki pokazivala šta smo sve kupile za giveaway, žena se bukvalno oduševila i rekla ima da idete opet da kupite meni isti ukras. Tako da, eto, imat ćemo isti ukras za jelku. Da, bit ćemo twins. I poslednja stvar koju možete da osvojite jesu ovi Golden Rose lakovi za nokte koji imaju ovako šljokice, sad bih već mogla da se nekako to fokusiram. Imaju srebrne šljokice i bar novogodišnji je lak, ali mislim naravno možete da ga nositi kad nije novogodina, kapirate. Toliko glupa rečenica bila, ali nema veze. To je to. Inače, zanemarite buku u pozdini, to je vaš papagaj. Prošli put kada smo pravili giveaway, bilo nam je jako žao što je na kraju samo jedna osoba mogla da osvoji paketić. A, bukvalno se preko 500 vas prijavila. Tako da, ovaj put, osim što možete da osvojite ova dva paketića, odlučili smo da obradujemo još 10 vas sa novogodišnjim čestitkama. Tako da, eto, ukoliko ne osvojite paketiće, imate velike šanse da osvojite makar novogodišnju čestitku od nas dve. Jej! E sad, da pređemo brzo na pravila. Tako je. Evo ovako, prvo pravilo jeste da zapratite mene na YouTube-u i na Instagramu. Drugo pravilo jeste da zapratite Anu na YouTube-u i na Instagramu. Treće pravilo jeste da u komentarima napišete vaš username na Instagramu i iz kog ste grada. Pored čestitki, na mom Instagram profilu ja ću izvući i najkreativniji komentar, tako da budite kreativni. Da. Dakle, jedno jako bitno obaveštenje jeste da ova dva paketića možete da osvojite samo ukoliko ste iz Srbije. Dakle, za paketiće giveaway je samo za Srbiju, nije internacionalan. Za neki sljedeći put ćemo se potruditi da bude internacionalan jer jednostavno trenutno ne znamo još uvek kako to sve funkcioniše za slanje paketa. Međutim, ono što je jako bitno jeste da čestitke možete da osvojite bukvalno odakle god da ste. Tako da, eto, ukoliko ste iz nekih drugih zemalja, ukoliko niste iz Srbije, a želite da učestvujete u giveaway-u, možete svako da se prijavite i imate šanse da osvojite čestitke. Ali zato je jako bitno, molim vas, napišite u komentarima odakle ste, kako bismo jednostavno znali. Ko što možete da osvojite. Da. Linkovi za sve ovo što je Marija navela bit će dole u opisu. Kao i sva pravila. Da, tako da, eto, to je to. Pobednika giveaway-a proglašavamo 4. januara na mom Instagram profilu, tako da, eto, svi 4. januara budite na Instagramu. I pobednik će imati 24 sata da se javi kako bi preuzeo paket. Tako je. Marija super je konačno odlučila da se organizuje. Jedan aplauz. Uglavnom da, nije bilo videa 2 mjeseca i bilo krajnje vreme da se ja organizujem. Video će izlaziti od sada pa nadalje svakog ponedeljka.
Ja se nadam da ću to uspeti, realno je moguće. Tako da eto, dajte mi podršku, treba će mi. Pored gimnazije, šalim se, ne, potrudit ću se, stvarno ću se potruditi. U ovom videu nismo pozdravljali nikoga, prosto prošlo je 2 mjeseca, prošlo je jako puno vremena, tako da ukoliko želite pozdrav, napišite to dole u komentarima i u sljedećem videu ponovno pozdravljamo 2 osobe. To je bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se vam svidio, onda ga lajkujte, prijavite se na moj kanal i komentarišite. Ovdje negdje sa strane imate kružiće koje možete da kliknete kako biste se prijavili na naše kanale i podijelite ovaj video sa svojim prijateljima kako bi što više ljudi mogla da učestvuju u ovom giveaway-u. Ne znam, sreći svima koji učestvuju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!